vaše stare komšije. Evo, vratili smo se. A šta ćeš ovde, za nisi sad pun para? Nije. Sem Save i Dunava, po kojima je Beograd poznat, ispod naše prestonice protiče najmanje 9 reka i pritoka, od kojih su neki čak ispod samog srca grada. Lenko! Pukla je cev. Izvinite, moram da idem, pas me ucenjuje. Ovo je velika ljubav, velika strast. Ja, za razliku od tebe, planiram da se vratim u Ameriku. Znam li sada si ovde? Psihijatar? Mislim da je mama dobila konačno veliku šansu. To lažem me, znaš li ti Bog što je bilo gubi? Og je pre neki dan rekao da misli si to priba. Ćao, čao. Ali da se oblačiš grozno. Kao neka tetka. Ja ovde vidim visokog muškarca. Nešto nije u redu sa psom. Pa to si ti, Srle. Ja mislio neki lopov. Ja čujem kako krcka, ona se savija. Pa to ovde nešto gori, Budalo jedan, nije ni čudo što te nikad ne vode u pljačku. Čega se plašiš, Ajge? Kako je potonuo? Vidjet ćeš ti kakva je ovo zemlja i kakvi su ovo ljudi.